Maja Marinković i Filip Car više ne kriju da su intimni i da su obnovili svoju vezu. Oni su se danas krišom ljubili, a sada su to ozvaničili u Beloj kući pred Markom Đedovićem i drugim zadrugarima. Šta ćemo sad? Pitala ga je Maja. Ko da mi znamo šta ćemo sad, odgovorio je car. Vidi ga, bletko krpa, smejala se Maja caru. Očekivao sam da ćeš reći, ovo je previše i za mene, šta da kažem, neću ništa falsirati, reći ću, to sam ja i gotovo, ona je mene znala i napolju, govorio je car. Može ti Dejana da pozovete, smejao se Đedović, ne mogu više da se opterećujem šta da radim, ulazim ovde ko specijalac, nastavio je car. Ma šta, lagano, našalila se Marinkovićeva.